Evo, dobro jutro, Mariću, pa vi ste meni već nešto najavili, da ćete nešto da čitate, da će trajati dugo, da imate da demantujete. Andrija Jorgić, dobro vam jutro. Prostiti, ali presiljen sam. Trpit ćemo se, da. Evo, javio se Siniša Vučinić, on kaže da je jedno moje sećanje na vreme od pre 30 i više godina, kad sam bio urednik Duge i kad je neka žena došla i rekla o njemu neke stvari, da je to povredilo njegovu ličnost, njegovu porodicu, da im je nanelo duševnu bol. Nisam hteo da im nanesem nikakvu bol, niti sam ja istraživo šta se zapravo desilo. Ako se desilo, valjda su nadležni organi mogli to da utvrde. Ako se nije desilo, onda se ja izvinjavam. Radi se o tome da ja nisam proveravao šta je ta gospođa meni rekla povodom intervjua Siniše Vučinića u Dugi. Pre toga on je dao intervju za Nemački Spiegel i to je bio povod da da intervju za Dugu. Jedna gospođa se našla povređena, sad se on našao povređenim. Prema tome, ja mu se izvinjavam, nisam hteo nikakav bol da mu nanesem. Nisam hteo da nanesem nikakav bol ni nemačkom ministarki spoljni posao Annaleni Baerbock. Prešli smo na drugi. Ovo je drugi demant. Ovo je malo opasnije. Kaže, nemačka šefica diplomatije optužila je Rusiju i Srbiju da vode hibridni rat protiv žena. Ispričala je kako su je u Srbiji nazvali prostitutkom. I da je to deo hibridnog rata u kontekstu proruske politike i pomenula je Srba, ispričala kako su je u Beogradu nazvali prostitutkom. To je hibridni rat, u tom trenutku sam targetirana kao žena. Mi vidimo to danas. Ovaj rat se vodi tako da bi se oklevetala žene. Ursula von der Leyen je takođe bila žrtva različitih lažnih vesti. Što se mene tiče, to su bili ruski botovi, a to se zatim hranilo preko medija koji su me nazvali prostitutko. Ova tema se iznova ponavljala takođe u Srbiji i vi praktično možete da vidite da je reč o strategiji iscrpljivanja. Čak i naši zvaničnici su morali da se izvinjavaju Annaleni Baerbock i meni je žao što sam najviše državne organe doveo u tu situaciju. Ovde je bila nemačka novinarka iz CDF-a državne televizije i ja sam dao intervju i ispričao kako je do toga došlo. Radilo se o emisiji koja je išla direktno, nije moglo da se izmontira. Jedna od gošća koja ima osebujnu maštu i koja je profesorka, čak i bila i u Parizu, ona je rekla nešto besno, verovatno što Annalena Baerbock nema nikakvog razumevanja za srpsku politiku, tako da se izvinjamo i Annaleni Baerbock i Siniši Vučiću i svakome ako bude trebao u narednim danima. Svako znači, ovde znači u ovoj emisiji ima pravo ako je povređen kako ili je krenuo, ako je... Kako je krenuo, mogu bi satima da traje. Ne, od, znači od 7 ujutru... Evo, do podne se izvinjamo. Ispovedanje, ja bih to tako više nazvao. Dobro, ali ja sam čovjek iskren, ja samo želim istinu. Ali nisam ni sud, ni tuživaštvo, ni policija, ja ne mogu dobro, da utvrdim istinu. Kad je istina u pitanju, ako pričamo o položaju dama, žena u Srbiji, stvarno ja mislim da možemo da zadajemo domaće zadatke mnogima. Znači, mnogima. Bez obzira šta uradila protiv srpskog naroda i šta je govorila, niko ne sme da vređa Annalenu Baerbock. Ni Sinišu Vučinića, niti bilo koga. Ovo, Siniša Vučinić, moram da kažem, pošto ga i poznajem lično, reći ću samo da je jedan patriota i dobar čovjek. Ja ne znam ko je taj čovjek. A vidim da se svašta razume. I u ubistvo Đinjića, i u hapšenje Miloševića. Ne znam čime se on bavi ovi 40 godina i svaka mu čas što ga nisu otkrili čime se bavi. Dobro, jedan bogati CV. Dobro, znači, da, najbolje biti patriota dok te ne uvate.
Ajmo, da menjamo temu, ajde, Ana, počinj nešto, jer ćemo morati da demantujemo i sutra. Pa dobro, u kontinuitetu sad. Ma, da. Da, bit će u serijalima. Ajde da krenemo od ovoga, da neće da razgovaraju ili hoće da tuku žene, opozicija prema našim građanima brutalna, pred strancima ponizna, idu u Brisel, a neće da zapravo idu na razgovore ovde. Ne, ja ne znam, bilo bi razumljivo da je neko izvređao Anu Berbok iz te opozicije, jer oni napadaju žene, a ovde ne, ovde, evo, kontra. Kako se ja prema ženama pomalo? Možeš ti kao svedok, to je jedno poštovanje, to je divljenje, brat, tome. Ja nijednu ženu nikad uvredio nisam. Ovo što se desilo, prekjuče, taj napad na aktivistkinje, dve dame iz Srpske napredne stranke koje su samo obilazile svoje, da kažem, glasače, svoje potencijalne birače, koji idu od vrata do vrata, to je inače akcija koja traje tokom čitave godine. Znači, Srpska napredna stranka je vrlo poznata po tome i brine o svojim... Nije, u svetu se stranke rangiraju ako idu od vrata do vrata, jer je to najozbiljnija kampanja. Jes, to su i kontratovani sigurni glasovi i tome slično. I naravno da se oni posećuju. I nije samo da se oni posećuju sada kad su, recimo, kad je izborna kampanja, nego tokom čitave godine te osnovne potrepštine, osnovni životni uslovi, gledaju da poprave, da pričaju sa njima, da budu uvek u toku ono što je neophodno potencijalnim biračima da se završi, i Srpska napredna stranka to radi izvanredno. I onda imate situaciju da ovi nasilnici, način na koji su napali, da udaraju onu ženu, da je padnu naočare, da je guraju na ulicu, mogle da doživi ko zna šta. Ne smemo ni da razmišljamo o tome. A onda vidimo da ni jedna opoziciona grupa, stranka, grupacija, kako god, nije osudila taj napad. Pa ni zaštitni građan, ni nevladina organizacija, ni razna ženska udruženja. I upravo sve ono što se radi. Kuće, i ono što se radi. Kaže, neka ih biju jer su za Vučića. Strašno. I ono unazad što se dešava, stvara se ta atmosfera linča, taj miris paljevine u vazduhu. Dobro, Andreja, kako gledaš ti, evo, treba da se konstituiše Skupština Srbije. Deo opozicije nije hteo ni da dođe na konsultacije. Tu su elementarne stvari. Evo, ovde postoji višestranački sistem već 40 godina. I Vuk Drašković i Đinđić i razni mrzeli su Miloševića, ali nije nikad bilo nešto protiv parlamenta, protiv poštuju neke institucije države Srbije. A to je njihov parlament, a zato? Jeste, oni kažu, ma šta mi imamo da se konsultujemo u Srpskom parlamentu, mi ćemo da idemo u Brisel, mi ćemo u Evropski parlament. Kamo im je parlament? Pa čekaj, kakav Evropski, mi nismo članovi Evropske unije da bi učestvovali u Evropskom parlamentu. Kakav Evropski parlament, šta mi imamo tu? Gde su položili zakletvo? Su položili u sali gde se polaže ispod grba i zastave, ili su položili u hodniku? Pa dobro, neki su kaže da i Šolak bolje vidi, kaže da su polagali u holu. Ćuta je položio u toaletu, ali da bi uzeo vinjak. Nije on hteo nešto da vređa državu i narod. Nije to nikako iznenađenje. Samo da je vinjak malo da cugne. Oni imaju i guraju svoju agendu, ali to je jedno nepoštovanje parlamenta, vašeg parlamenta. Znači, sutra pretendujete da vi budete ti u izvršnoj vlasti i tome slično, a nećete da se pojavite na konsultacijama. Ono što je vladajuća partija, koalicija, i napravila i na prošlim izborima, da je dala dva potpredsednička mesta, da su dali nekoliko odbora koji su vrlo bitni, dali opoziciji. Jedan od tih je bio za bezbednost. I za evropske integracije, davali su opoziciji. Upravo tako. I vi se sad ne pojavite na konsultacijama. Ne, oni hoće da budu van sistem. Pa ne, oni hoće... Pa ne, oni kažu nećemo ni izbor. Oni hoće da dođu na vlast upravo mimo izbora. Znači, jedini način da dođete su u danu za glasanje da glasuje za vas. Miodraga Zeca na Filozofskom fakultetu na predmetu politička ekonomija dao je intervju iz tvoje struke i rekao, mi moramo na ulicu. Demokratska institucija, ulica, ne vrede ovi izbori. Jer na izborima Vučić igra šah i hoće da nam da šuster mata, mi igramo ne ljuti se čoveče. Čekaj, može li ne ljuti se čoveče da se bori protiv nekog velemajstva? Pa ne može, ali oni ne znaju da igraju. Aj, kako da... Pa jeste, ali oni ne znaju da igraju ni ne ljuti se čoveče, jer se brzo naljute. Znači, čim nema one šestice, oni ostanu u kućici.
Čekaj, su slična pravila šaha i na ljudce? Nisu slična pravila, ali drugo... Čekaj, deca ova pre nego što nauče šah mogu na ljudce čovjek? Dobro, ali jedino u šahu ima da sedi tinejdžer od 7 godina i senior od 77 i igraju ravnopravnu partiju. I recimo, čuda su se desila pre mesec dana u zgradi borbe, gde mali Leonid iz Novog Sada, inače sa naše liste, srpske liste, pobedio bugarskog velemajstora koji ima 59 godina. I čekaj, djete od 7 godina. Pa čekaj, ne, bolje da onda idu na izbore sa najljucija čoveče. Da, možda bi više imali šanse. Ali, zade, ali treba da dođe do one šestice da izađe iz kućice. Znači, treba da radi sa ljudima, ne, treba baciš, da da program. Čekaj, baciš kocku, može da budeš šestica, može jedinica. Pa ako bacaju kocku, još dugo će bacati. I nema ništa, ni od vlasti, ni od bilo čega. Ja mislim da je možda bolje da odu kod ovog našeg prijatelja što čuva za ostavštinu Tarabića, tamo da ih on stavi u bure, da ih malo prokuva, možda bi oni krenuli malo. Upa, to nije loše, znači kremansko proročanstvo. A možda krenuli, evo recimo Koštunica, pa kažu da su Trumpovu sliku, nije davao nikakve šanse. Ne, kažu da su Trumpovu sliku prošle izbore, ono, kad je pobedio, stvari prvi put kad je pobedio, da su stavili u bure. I da je bila 7 dana, da. I da jednostavno kao to je bila pobjeda, da su oni doneli... Ne, ne, evo, naš prijatelj će da ih primi, ako su opozicija, da ih stavi u bure. Opozicija treba se dozove pameti. Prvo, da budu manje nasilni, jer i oni koji su glasali za njih počeli su da prepoznaju to. Ja razgovaram sa ljudima, sa običnim ljudima koji nisu glasali za Srpsku naprednu stranku, koji su glasali za druge partije, i za Nestorovića, i za opozicione partije i tome slično. Verujte mi, oni su razočarani, Mariću. Razočarani, oni ne žele da vide nasilje na svojim ulicama. To su Beograđani. To su stari Beograđani. Ne, ljudi, oni žele da se razvijaju, da im deca imaju šansu. Ljudi vide da je Srbija u opasnosti, da se čitav region rasrbljava, da u svakoj od ovih prestonica, ako oni kažu Vučić se sprema da umaršira u Prištinu, u Podgoricu, Sarajevo, ne znam, Zagreb, svuda progone Srbe. Evo, svima je ideja Oluja, gde je bilo prvo su urbani Srbi, pola miliona protjerano, pa onda 250.000 iz Krajine. Imali smo martovske pogrome. Ovdje se sad tiho progone ljudi, bukvalno je nesnošljiv život Srba na Kosovu. Evo vidimo, došao je Gabriel Escobar, kaže Kurti vratio zemlju Dečanima. Pa Ustavni sud to Kosovo je presudio i da je to... to Kosovo. Znači njihov Ustavni sud je presudio. I oni kažu Kosovo. Nećemo da poštujemo Ustavni sud, ni naš Ustavni sud, nikog. Onda izgleda da se vraća i dinar. Mi smo ovde pre posete Escobara čitali šta je on poručio još iz aviona Kurti i Vljosi Osmani. To im je juče i ponovio. I on se vratio na onu izjavu od pre nekoliko godina kada je rekao bit će zajednica srpskih opština sa Kurtijom, bez Kurti. Mi imamo ljude koji će da je formiraju i oni ipak umeđu vremenu govorio i da su izbori na severu Kosova bili regularni, iako je na njih izašlo 1 ili 3% stanovništva, Srbi nisu učestvovali, svašta je tu bilo i on se ponovo vratio na tu priču i rekao zajednica srpskih opština će biti formirana, mi imamo veliki problem sa vlastima u Prištini, mi ćemo pustiti izveštaj Glasa Amerike o posjeti Gabriela Escobara i šta je on tačno rekao u Prištini. Očigledno da Amerika igra neku igru i izgleda da se vraćamo čak i na umjesto Scholz-Macronovog plana. Sve te evropske planove Amerika je minirala i u Bosni. Malo se vraćamo i na briselski ponovo. Vraćamo se sve i idemo na neki sporazum, nešto što je Vučić pokušavao sa Amerikancima dok je Trump bio neka vrsta kompromisa kad je govorio, ne može jedna strana sve da dobija, druga sve da izgubi, i da se zaštite i srpski narod, i kulturno-istorijski spomenici, i nacionalni interesi države Srbije na Kosovu. Ja sam uvek mislio da Kurti ništa ne radi, to sam ranije naravno mislio, ništa ne radi bez podrške Zapada. I to je delimično i tačno. A smo imali onda... Ne, mi smo mislili da on ima tajne poruke da može. Tako je.
U stvari, on je koristio odličnu situaciju na svoj način i tome slično. Haos je, što kaže, i svuda u svetu i on uvek ide po tom etiketom da smo mi mali Rusi. To prolazi. Imali smo onda kad je Skobar rekao da zajednica srpskih opština mora se formira. Svetimo se, nije to bilo tako davno. Šta se desilo? Odjednom Skobar je nestao. Kao da je Kurti u jednom momentu bio moćniji od samog Skobara. Nije, pa ješ i čitao ovde i ovaj Aleksić i Marinika i oni su govorili i Čuta, kaže, smenit ćemo Escobara, smenit ćemo Kristofera Hila. Skoro da čovjek pomisli u to. Če? Kaže, mi smenjujemo. I šta se desilo? Escobar se vratio. Ne samo da ćemo smeniti Vučića, nego i sve ove koji ga podržavaju. Da oni kroje politiku. I Escobar se vratio. Čisto sumnjam da drugi put može da bude sklonjen zbog Kurtija. Mislim da je došao i juče mu je saopštio neke stvari njemu i onoj Osmani. Ali ono što je najbitnije, bitnije da se uveče video sa Srpskom listom, da se video sa predstavnicima, da su mu ispričali sve svoje probleme. Ovdje će proglasiti danas dan žalosti i Čuta i Aleksić i Marinika što nisu smenili Escobara. I što se vrati. Oni su rekli da Kristofer Hil neće se vraća u Srbiju ovo kad je otišao u Ameriku. Da je otišao u jednom pravcu. Pa vratio se. Pa onda su onda tražili da vodi Vučića, kaže. Čujemo dole sa Kosova i Metohije da ambasador Nemačke u Prištini već neke... Koji je davao takvu podršku Kurti, mi smo mislili da je to Nemačka, ako Amerika već ne stoji za njega, stoji Nemačka, Britanija. A vidjet ćemo i događaj na Kosovu idu ka nekom raspletu. Tako da ovi ljudi koji se pokušavaju da se bave politikom u Srbiji, oni uopšte ne shvataju kakvi se razgovori vode, da je Srbija u opasnosti, da je ovo borba, odlučna borba za odbranu Srbije. Pa njih to uopšte ne interesuje. Njima bi bilo najbolje da budu na vlasti, makar Srbije ne bi ni bio. Ali videli smo i u izbornoj kampanji, da ni jednom prilikom nismo čuli nijedan... Čekaj, pomenuo neko Kosovo. Uopšte, o tome se radi. To nije tema. Kaže, nije popularno. Pomenemo koji god problem, pomenemo, to nije tema. Čekaj, a šta je tema ako nije Kosovo i Metohija, ako nije opstanak srpskog naroda na Kosovo i Metohiji? Pa njima je, da vide, pa oni su se okupili samo oko jedne stvari. To je da sednu u fotelju i da vide leđa predsjedniku Vučiću. I to na koji način? Način da dobiju podršku sa Zapada i da na brutalan način na ulici preuzmu ovaj poluge vlasti. Ali smo mi ozbiljna zemlja. Oni se hvalili kao imaju podršku Zapada. Nisu videli ono što je Momir Bulatović nekad nazivao kad su mu ponudili da učestvuje u projektu koji će kasnije voditi Milo Đukanović. Kaže, mene kao pravog crnogorca, bila bi me sramota da budem kamičak u cipeli Slobodana Miloševića. A oni se nude da budu kamičak u cipeli Aleksandra Vučića, da ga žulja. Oni mogu da ga žuljaju. Ali da nemaju pre toga, nemaju nikakav plan, nikakav program. Ma neka ga žulja malo. Pa jeste, ali u čemu se radi tu? Hoćemo mi da napredujemo. Ono što sam želeo da kažem i ovo što se desilo sinoć na Kosovu i Metohiji. Budu i oni projekta odbrane Srbije i razvoja Srbije. Upravo tako, da je Escobar imao sastanak sa opozicijom Kurtijevom, znači u Prištini. Oni su mu izneli, on će da polomi zube Kurti upravo na svojoj opoziciji, na tome što je svoje mentore na neki način izvrdao, izdao, počeo je da ih ne sluša, otrgao se kontroli, on će tu. Neće onda izgubi poene na ovom što radi da kažem našim sunarodnicima na Kosovo i Metohiji, nego upravo ono što radi vezano za svoje mentore sa Zapada i tu će da mu bude kraj, a ja se nadam da idemo ka nekom raspletu, ali raspletu u našu korist, da će Srbi imati u narednom periodu, ako ništa, za početak bar više prospavanih noći. Tako je, nadamo se. Hvala vam što ste bili, Andrija, sa nama ovoga jutra.